i da je prati barem pola vakana. Ona mi gleda story svakoga dana. Pazi šta mi kaže sada. Šalji broj, želim da budeš dečko moj. Šalji broj kad šalju svi, a zašto ne bi dao ti? Šalji broj, šalji broj, želim da budeš dečko moj. Šalji broj kad šalju svi, a zašto ne bi dao ti? A zašto ne bi dao ti? A zašto ne bi dao? Aj lej, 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 lej. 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 Ljudi misle da će pući zbog te žene, sve sam muđi, dobar savjet nije Dobrodošao. Ceo dan sam imao tremu, javila se u DM-u, ovo sada ozbiljno je. Hoćeš da tiče ili možda do grada, ili bi možda htjela do moga stana.